Ja sam čitala knjige i to, filmovi nisu dolazili u obzir, ja nisam imala stvarno vremena da gledam te filmove, ništa. Čitala sam knjige, ali nešto sam zadnjih par godina i to prestala da radim, ali vratit ću se. Vratit ću se jače nego ikad. Ali to jeste, to ljudi ne kapiraju. Ja sam baš čitao u sportskom žurnalu, recimo neki intervju Ane Ivanović, ona je rekla da su i trenirala je 7 sati dnevno i onda je ponovo počela da voli tenis. To su onako malo bolesno granični slučajevi. Ljudi ne shvataju koliko profesionalni sport iscrpljuje i bukvalno on pravi invalida od čovjeka. Bukvalno, brate. Kakav je tvoj stav prema profesionalnom sportu generalno? Pa znaš kako, svaka čast ljudima koji se bave profesionalnim sportom. Jer ja, ako ko zna koliko je to teško, ja znam. Jer ja sam stvarno od malih nogu krenula da treniram baš dosta. Mislim, možda mi se zbog toga, ne mogu da kažem da mi se tenis mučio, ni mi se tenis mučio, ja tenis volim, ali možda pretrenirala sam se, mislim da je to. Znaš, ja sad nekako vidim tenis na TV-u, onako vidim i, znaš, okrenem glavu. Pa, znaš, nije to pravi izraz za to, ali eto, recimo, da mi je muka, kapiraš? Bruka. Bruka. Pukla bruka. Piva, tebi je muka. Nije, ubit ću se. A da li se to desi nekada ljudi koji su profi sportisti i odjednom im povreda spreči karijeru, da odu odjednom u drugu krajnost, da postanu bukvalno narkomani? Nemam pojma, ja iskreno nisam upoznala još takvu osobu, ali vjerovatno postoji, brate, ogroman nesvijek, postoji svašta. Ali šta sam ti htjela reći, ja kažem ti, mislim, ono, znaš kako, ti si meni malo prije rekao kao da sam iz krajnosti u krajnost prešla. Mislim, nazovi to, jeste iz krajnosti u krajnost, ali nisam, znaš, ono, drastično prešla iz krajnosti u krajnost, nego, ono, prošle su godine, ovo, ono, kažem ti, eto, završila sam te licence za teniskog trenera, opet ću se ja vratiti na teren, polako. Polako. Da ćeš biti sudija možda ikad? Ne bi Bože, mrzim sudije. Uvijek sam ih mrzila i dok sam igrala tenis, znači, užas. Da, što govore, ono, 15 low. Da, bukvalno, znači, užas, majke. Jesi bila na nekom većem teniskom turniru? Pa, znaš kako, kažem ti, ja sam prekrenula da igram tenis sa 16,5 godina. Jesi stigla da odeš, recimo, na, ne znam, na Roland Garros, Wimbledon i to? Pa, pazi, nisam stigla da odem da igram, ja sam bila da gledam. Bila sam da gledam, kako nisam. Bila sam da gledam. Bila sam treća u Evropi, to 14 godina. Pritom sam ja sa 13,5 godine ušla na VTA listu, znači bila sam 900 na VTA listi, što je ozbiljno dobro, znači bukvalno sam bila te godine jedna od 5 najmlađih cura na svijetu koje su ušla na VTA listu. Pa sam igrala ozbiljno dobro tenis koliko god i mislim da se ja zezam. Ne mislim ja. Ne mislim, naravno, to se može da se provjeri, da se razumijemo na Google-u. Kako se zove? Da. Nemoj, molim se, šalim se. Kako se zove? I baš sam igrala dobro. Jebi ga, tako se ono izdešavalo, povrijedila sam se i kaže ti nisam igrala pola godine, među vremenu sam pošla na jednu kafu, drugu kafu, malo izašla, razmislila malo bolje, ne bi ja da se vraćam na 7 sati treninga i to pogotovo, najteže ti u sportu, zato što ti niko ne garantuje da ćeš ti da uspiješ, a tenis je sport koji, u koji ima baš dosta ulaganja, znači baš dosta ulaganja, sad ne pričam koliko su moji par uložili u mene. Kapiraš me? I gdje ste sad, pa razumiješ, to je propalo zato što ja nisam nastala da igram tenis. Sad ti kažem, niko te ne garantuje da ćeš ti da uspiješ u sportu. I onda je to ono, malo mi je krivo jedino zbog toga, ali je pika. Da. Šta je tu je. Ali dobro, isplatit će se možda. Već se isplatila. A ko ti je kupio silikone? Ko mi je kupio silikone? Sama? Nisam sama, mamam. Mama mi dala pare za silikone. Kako je to izgledalo, taj razgovor? Ništa, je tražila pare, ja rekao, mama, možda mi da, nisam ja njoj ni rekla što ja hoću, nego sam samo tražila pare. Kako se zove da mi da, mama mi poslala pare, ja pošla, ja je zovem, kad sam se probudila, što ti je bilo, si dobro, zamalo nije umrla žena, zamalo nije umrla, kunem ti se, znači pa kao, šlogirala se kad mi je bila. Mislim, ona ti nije protiv toga, znaš, kao, nemoj silikone, nemoj ono, ono, radi što hoćeš, samo umjereno, znaš, to ti je glavno, nije, samo uvjereno. Ne uvjereno, nego umjereno, a i uvjereno. Šta sam ja reći, kažem, šokirala se kad sam je nazvala, znaš, moja podošnjaci, ovakvi, brat. Dobro, jo, ništa me ne pita, znaš kakve sam bolove imala. Sad opet da treba da radim, rekla bi ne. Ali to sam... To je stvarno malo čudno, da bi samo imala, ja nemam sliku tvoju iz pređašnjeg stanja,
Znači kako je meni čudno, pre ja sam sad pogledam na ogledalo. Kad si ugradila silikona? Prije godinu i po dana. I ja, slučaj, ja pogledam ovako ogledalo i stanem, brate, ja ne mogu sebe da zamislim bez grudi, znači nema teoretske šanse. I onda uzmem ovako, baš sam prije, ne prije neki dan, možda prije par mjeseci, ovako uzmem i gledam, bre, gledam slike na Instagram, kako sam bila kad nisam imala grudi. Znači, nigde veze, bukvalno. Mislim, isto sam ja osoba bila, ali ne mogu da... Da, vjerujem, razumiješ mi da sam to ja u stvari bila, nekako kao da sam sad cijeli život sa ovim grudima, bukvalno se tako osjećam. Jel znaš šta je to body dysmorphia? Ne. To ti je kad, dešava se i muškarcima i ženama, to je kad imaš pogrešnu sliku o sebi. Kad misliš da... Misliš da si debel, u stvari si mršav, jel to hoće? Tako je, tako je, recimo. A znam za to, mislim, imala to jedna moja drugarica. I kad... Ljudi kažu često da društvene mreže su baš odgovorne za to, zato što svi izgledaju perfektno na Instagramu. Pa znaš kako, svi izgledaju perfektno na Instagramu, na slikama, slažem se, znači kakvi grobovi šetaju ovim Beogradom, a na Instagramu su brate ribe do jaja, ja to u životu nisam vidjela, ali ti na video ne možeš da sakriješ. Znači kako si, mislim, možeš donekle, razumiješ da imaš ove glipe filtere i svašta nešto, ali generalno svoju kilažu i neko svoje realno stanje, realnu sliku, teško može da sakriješ. Tako da, mislim, nemam pojma, ljudi dosta vise, mislim, ja kažem ljudi dosta vise, visim i ja po društvenim mrežama i po TikToku i Instagramu, ali mene generalno to ne interesuje, razumiješ, ja ti gledam samo sebe, ja sam ti sebi najbitnija, ja, 100 puta ja, pa onda sledeći. Kapiraš, tako funkcioniš, nekako naučila sam sebe. Malo si egocentrična. Da. Da li su svi influenceri egocentrični ljudi? Pa nemam pojma, ne znam, nisam, kažem ti, ne družim se ja sa influencerima i sa, kako se zove, i sa tim facama. Ja znam, imam ti 2-3 drugarice, 2-3 druga, momka, porodicu i to ti je to, tako ja funkcioniš. Mislim, možda izgledam kao druželjubiva osoba, znaš, kao sad. Ali, mislim, ja jesam druželjubiva, ali ne dozvoljavam ljudima da mi, da uđu u moj krug bez ako nisu zaslužili baš. Da li misliš da je, da ovo ima perspektivu, mislim, što radiš, odnosno da ćeš moći od toga da se onako obezbediš za starost? Misliš moj OnlyFans kanal? Ne samo OnlyFans, nego sve, kompletno, pošto kad si influencer ne zarađuješ samo od OnlyFansa. Pa zarađuješ od svega, generalno, nego ne znam, pošto smo pričali o OnlyFansu, kapiraš me, pa ne znam na što tačno ciljaš, pošto vidim da, po nemam pojma, ja ti opet kažem, ja sebe ne smatram baš za nekog sad influencera, to me drugi ljudi, nisi ti jedini koji govori da sam influencer, dosta ljudi mi to govori. Pa jesi. Pa da, ali ja ono nekako nemam pojma, nisam, razumiješ mi, iz tog svijeta, ja ti sve radim radi svoje, radi zezanja, šale, ovo, ono, mislim, ja ti opet kažem, nije to moj glavni izvor prihoda, tako da uopšte se ne brinem da li će to trajati do vijeka. Pa nije mi to glavni izvor prihoda, pa mama mi je glavni. Pa jeste, pa ne mogu da kažem da nije kad jeste. Mogu ja da kažem sve ja zarađujem, kapiraš me, sve ovo ono što sam ja zaradila. Da, što da pričam kad to nije istina, razumiješ? Tako da, eto tako. Koliko ima to kićenja tuđim perjem u našoj medijskoj javnoj sceni? Ma, ima koliko hoćeš. Em što ima kićenja tuđim perjem, em što ima kićenja lažnim perjem, to je fake perjem, znači svega i svačega ima, brate, bukvalno, znači ja ne vjerujem. Pa to je ono što sam ti ja sad rekla, šta ja sad treba da kažem, sve sam ovo ja, naš, bla, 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 a ono, mislim, imamo i pomoć. Mislim, ja sam dosta toga da se razumijemo, ali ja sam ti više ono lagan tip, znaš. Nek bude da je sve drugi. Koliko košta tvoj outfit? Moj outfit? Philip Lane patike, 1200 eura. Ovaj Guess, znaš ovo, nećemo parama, ali ajmo malo. Ovaj Guess pantalone su tipa 150. Ovo, ne znam, možda 30. I ovo grlica 10. I silikoni. A dobro, to ne računamo u outfit, to je svakodnevna roba. To ne pereš. Da. To ne pereš. Ja, majko se. E, sad ćemo da postavimo i nekoliko onih mojih čuvenih pitanja. Da čujem. Kad bi bila životinja, koja bi životinja bila? Koja bi životinja bila? Znaš ono, domaćih ili divljih? Od divljih. Ajmo prvo od divljih. Pa nemam pojma. Ili domaćih i divljih ukupno? Tigar.
Tigrica? Da. Dama tigar. Zašto tigar? Pa nemam pojma, eto tako, volim tigrove. Baš sam prije neki dan bila u zoološkom vrtu. I kakvi su tigrovi? Slatki. Dobro. Slatki. A, kako su ti se upoznali mama i tata? Nemam pojma. To mamu dovedi da je pita. Ne znam, u životu im baš nemam pojma. Nikad ti nisu pričali? Pa nisu, nikad me nešto nije pretjerano interesovalo. Znam da su se upoznali u Beogradu. Crnogorci svi dolaze u Beograd, vrati, Beograd. kaži mi, kad bi... šta da, šta si tela budeš kad porasteš, kad si bila mala, to je izlišno reći. Pa, kad sam bila mala, htjela sam da budem profesionalna tenisarka, htjela sam da budem prva na svijetu. Mm-hmm. To sam htjela da budem. Mm. Jesi imala i izvini što sad ulećem s ovim, ali jesu ti Jelena Janković i Ana Ivanović, pošto su ipak naše, su ti one bile uzori na neki način? Pa, tada i nisu ništa specijalno. Mislim, one su tada bile ono, baš top, igrali su ekstra, i najviše sam voljela Serenu Williams. Serenu, Rodžera i Novaka. To mi je bila dobitna kombinacija. Mm. Kojim poslom nikad ne bi mogla da se baviš? Bilo kojim koji zahtjeva 8 sati radnog vremena. Znači, nikad ne bi mogla 8 sati da sjedim ili u kancelariji ili da radim nešto 8 sati. Nikad. Uh-huh. Da li bi kad radila u policiji? Što znam, ne bi nikad. Koja ti je omiljena boja? Omiljena boja mi je brown. Mislim, brown, sve što vuče na brown. Brown, beige, tako. Sve što vuče na brown. Sve što vuče na brown. Si sigurna 100%. A, dobre. Ne, ja samo pitam, ja si 100%. Brown, beige, tako, nešto između. A, kako ti izgleda? Češće što je bila, majko, sve to, tek sam sad skapirala sve. Ja, šo? Znači, brown, beige. Šta je, jel mi, šta si rekao? Kako ti izgleda tvoj idealni prvi dejt? Pa, moj idealni prvi dejt... Pa šta znači prvi dejt? Kao kad upoznaješ nekog ili kao kad se dogovaraš na dejt, ideš sa nekim, pa kao dogovorili ste se i nađete se, na što misliš? Da, dogovorili ste se i nađete se, idete na dejt ili ti sastane. Hvala na definiciji. Lagano vino i večera. Lagana. Lagana. Za početak. Dobro, a kako izgleda najbolji realni dejt koji si ikad imala? Pa izgleda baš tako, mislim, ne znam kako bi drugačije bio. Mislim, ja nikad nisam dogovarala te dejtove, znaš, tako to. Če imaš menadžera? A, pa imam menadžera. Ali isto sam ti ja reći, pa kažem ti, imam već momka duže vrijeme, tako da ne sjećam se uopšte. Koliko dugo imaš momka? Pa, već godinu i po dana. Koja je tajna srećne veze? Tajna i srećna veza je da vi muškarci pustite žene da se pitaju. Šalim se. Kompromis, generalno kompromis. Mm. To ti je tajna srećne veze. Mm. Koja je tajna borbe sa ovom monotonijom u braku, recimo kad si s nekim i gledaš ga svaki dan, muka ti ga je više? Da uplatite moj OnlyFans. To je tajna. I da popravite raspoloženje. Pa naravno. Da li planiraš da jednoga dana ostaviš za sobom potomstvo? Pa planiram, ali sigurno ne u skorijoj budućnosti. Znači, sigurno ne u skorijoj budućnosti. Tamo negdje oko 29. 30. kad se ja naživim života. Kad da. Počneš već da popuštaš. Počneš ja da popuštam, da popuštam. Ne, nego jednostavno planiram još, kažem ti, imam još nekih stvari u planu, neki biznis, još malo putovanja i to je negdje oko 30. bi bilo idealno. Mm. 30. pa nadalje, nikako ranije. Dobro. Ajde, molim te sa ovom, nemoj da mi planiraš, pričaj normalno. Pričaj normalno, ajde, molim te, nemoj. Pokušat ću. Ne mogu te više slušati. Što, vrate? Ona, bolje mi ovako, bolja sam mi ovoj domaćoj izvornoj. Ajde, ajde, pokušaj. Ma ne znam kako, ja ti pričam malo ovako, malo onako, pa kako mi zapadne. Da, ja bi upalio kućanski, onaj HC, seoski dijalekat, ali dobro, nema veze. Da li misliš da... da postoji zapravo neki, šta misliš o tim zapravo tradicionalnim vrijednostima ili tim
ajmo reći, konzervativnim pogledima na život. Kako vidiš sebe na tom spektru? Šta je, da li je bolje da bude neko konzervativan i tradicionalan ili liberalan i slobodan? Po meni je generalno bolje biti slobodan. Mhm. Mislim, tako se ja ponašam, zato je po meni bolje. Možda je po nekom drugom bolje, razumiješ me, da bude tradicionalan. Ja generalno to ne volim. Ja volim slobodu života. Mhm. Da li si u tom duhu i vaspitana? Pa generalno jesam, generalno jesam. Mislim, ja sam ono, malo drugačije i vaspitana ranije i to. Ja sam od osa, mislim, kažem ti, ja od svoje 11. godine nisam sa svojim roditeljima. Mislim, tu su oni dolazili, tu i tamo, na mjesta gdje sam ja trenirala, ali uglavnom sam ja vaspitavala samu sebe. Mm-hmm. Tako. Da li si jedinica, to za početak? Nisam, imam dva brata, mlađa. Imaš dva mlađa brata, da. Da li misliš da je upravo i to ključ, kao u kakvim je neko okolnostima rođen ili ipak naši izbori nekako određuju? Kako misliš okolnostima? Pa recimo, da li je opravdanje za nekoga što je, recimo, nemam pojma, neuspješan, zato što ako ima, je li lošije startne uslove? Pa to jeste, definitivno, brate. Bez para generalno ne možeš ništa, bez finansijske podrške, ako misliš na to. Mhm. Ili u sportu ili u bilo čemu drugom. Pa kako ćeš lupan sad, evo ja da sam ostala da igram u tenis u Tiftu, šta bi ja uradila? Šta bi, mislim, ja generalno ni sad nisam, razumiješ, na VTA listi bila ne znam nija koja, ali ja sam za svojih ta 14,5 godina uradila mnogo, da me kapiraš, da samo bukvalno, koliko, za samo 2,5 godine od mog profesionalne karijere, od 11. Znači, tebi treba finansijska podrška. Bila bi konobarica ti... na ovoj kiki. E, ne bi sad bila ni to, ali nemojmo da reklamiramo restorane. Šta sam ti htjela reći, mislim, kažem ti, živjela bi ja milion puta bolje, jer mi smo toliko para ložili u moj tenis, vrate, to nije normalno. A šta sam ti htjela reći, ali finansijska podrška je mnogo bitna u bilo čemu. Mislim, pogotovo u sportu, kapiraš me? Uh-huh. Baš je bitno. Šta ti možeš bez para? Mislim, ako si ti toliko dobar, ti moraš da budeš van serijski talenat da bi ti zapao nekom za oko da on tebe finansira.